Bivši dečko Svetlane Cece Ražnatović, Haro Samardžić, sa kojim se folk zvezda zabavljala od 1990. do 1993. godine i tvrdila da je sa njim izgubila nevinost, prvi put nakon 24 godine otkriva sve detalje veze sa popularnom pevačicom. Naime, Samardžić, koji je u to vreme bio oženjen, govori šta se sve dešavalo tokom 3 godine njihovog zabavljanja, zašto nije želeo decu sa pevačicom, te da je zbog nje završio u logoru. On je pričao i o tome kako je 1993. godine u Beogradu Željko Ražnatović Arkan uz pomoć državne bezbednosti hapsio dok je on bio u krevetu sa Cecom u hotelskoj sobi. Bilo je to u oktobru 1993. godine. Ceca je spavala sa mnom to jutro kad su došli i zalupali na vrata hotelske sobe. Taj prokleti Metropol. Bila je sa mnom u sobi kad su upali pripadnici DB-a. Ona je ležala. Gola je bila. Prisjeća se Haro najgorih momenata iz svog života i nastavlja. Odatle su me odveli u neku kuću u blizini, desno od hotela. Ne znam tačno koliko minuta su me vozili. Nešto sam mogao da vidim pre garaže u kojoj su mi nabili crnu vreću na glavu da ne vidim gde smo išli. U neku rupu. Tad sam shvatio koliko je sati. Na pitanje da li misli da je Arkan stajao iza njegovog hapšenja, on kaže: pa jeste, Arkan je bio državni čovek, mene hapsio DB, to je sve povezano. A na pitanje da li je Ceca znala da će to da urade, Haro odgovara: ona sigurno je znala. Mislim da je bila upućena. Ona za mene nije normalna osoba. Shvatio sam to posle. Ja nju nisam mogao da oteram od sebe. Nije htjela da ide. Molio sam Boga da je se rešim, da ode. Svetlana je izrabljivala da je to između vas bila velika ljubav, da ste se zabavljali 1,5 godina i da je izgubila nevinost sa vama kada je imala 18 godina. Na ovo Hara kaže: ona laže. Bolje je da ćuti nego da ja kažem za koliko godina je ona stvarno izgubila nevinost, pa će da popadaju u nesvest svi po Srbiji. Sve što je rekla u vezi sa mnom je laž. Ništa se tu nije pisalo, nikako, ni zašto, ni zbog čega sam ja bio u Beogradu. Niko ne pominje da sam nakon tog hapšenja bio u logoru mesec dana. Puno sam stradao i jedva sam izvukao živu glavu. Pola godine nakon toga ja se nisam osjećao dobro. To je baksus žena. Kogod je bio sa njom, taj je mrtav, nema ga više. Jedva sam se ja izvukao, ali teško. A na pitanje da li je istina da je pobegla od kuće da bi živjela sa njim, on odgovara: ma da, pobegla ptičica čim je napunila 18 godina. Pokupila stvari i pobegla od kuće. Pomagali su joj neki njeni prijatelji iz Beograda da pobegne od svojih roditelja. Neki su isto pevači. Ja o tome ne volim da pričam. Priča da je tu bila 1,5 dana, a bila je duplo duže kod nas. Skoro 3 godine. Držao sam je maltene iz sažaljenja. Za njom nikad nisam planirao ništa ozbiljno. Ja sam tada bio oženjen. Ne bih se nikad oženio pevačicom. Da sam želeo nešto, ne bi išla na abortuse. Bila je 3 puta trudna. Nisam želeo da rodi. Ona je po svaku cenu želela moje dete. Znam da je u vreme kad se to dešavalo 1993. godine poslednji put abortirala u Srbiji na VMA. Ispričao je Haro Samardžić.